si umanja mi video. I iako znam da je rano, odlučila sam da vam prikažem Christmas gift ideas, to je šta vi možete kupiti vašim prijateljima i vašoj porodici i rodbini za novu godinu i Božić. Znam da neki slave Božiće ranije, neki kasnije, tako da najbolje da ja ovaj video ubacim sada pa vi pogledajte kada god želite i nadam se da će vam se ovaj video dopasti i dati vam neke korisne ideje zato što sam se stvarno potrudila za njega. Hajde da počnemo. Ok, hajmo. Šta bih mogla da kupim drugarici koja obožava da gleda filmove? Da, setila sam se. Ove godine ću iznenaditi sa paketom u kome će naći sve što je treba za divno movie veče, to jest veče kada će da gleda film. U paket sam ubacila DVD, zatim mirišljivu sveću da se malo opusti i uživa gleda film, stavila sam i kokice da može da iskoka i stavila sam tople čarapice da joj bude toplo. Ove crne čarape su sa Instagram profila Madijanica Madijanica, čiji će link biti u opisu videa. Preslatke su i to je jedini razlog zašto želim da ih podelim sa vama, tako da posjetite opis. I kupila sam joj ovaj jastuk, vi možete nekog plišanog medu, to je super kada gledate film, svi znamo. Zatim, ukoliko želite nekoj bližoj drugarici da kupite nešto, preporučujem LED projektor. Jeste malo skuplji, ali za najbolju drugaricu, naravno, ništa strašno. I zatim sve pakujemo u divnu zelenu Christmasy kesu. Tada, prvi poklon je završen. Vreme je da pređemo na drugi, a to je za girly girl drugaricu, to jest ona drugaricu koja kao ja obožava šminku i make-up. To je isto okej. Dakle, samo u teglu stavite što više šminke i znate da nikada ne možete da pogrešite i da će se uvek oduševiti sa time. Jedna stvar koju preporučujem jeste novogodišnji baby lips koji je došao u Lily. Ima 4 nijanse i imaju rukavice na njima, imaju sneg na njima i baš je onako slatko, pogledajte. Zatim na teglu stavljam ukras i vezujem konopac da bi bilo malo lepše. Sada ću vam pokazati šta možete kupiti mami ili baki. U neku čarapu, naravno čistu, stavite pribor za kuhinju, to jest ove neke kutlače, valjače i tako dalje. I ja sam stavila ovaj kuvar koji na trafici je veoma povoljan, a izgleda onako slatko, dakle napravite im kao mini kuhinju. I minut ćutanja za ovu preslatku kesu. Ok, gotovo. Sljedeći poklon jeste za devojku koja obožava neki band ili neku pevačicu, pevača, kako god. Samo kupite što više stvari vezano za taj band, logično. Ja ovdje imam One Direction CD, DVD i neke narukvice. Zatim imam zvučnike, pošto je to isto onako malo povezano, da kažem, sa tom temom. Koliko se pitate odakle mi sve ove One Direction stvari, da One Direction fan... Fangirling, otkrili ste me, okej. To bi bilo sve za ovaj video i nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, lajkujte ga i prijavite se na moj kanal. I pogledajte moje ostale snimke. Ne znam zašto sam ovo rekla, vidimo se u sljedećem snimku. Ćao! I'm weird. Merry Christmas. 다 stvar koju uvijek zaboravim da vam kažem, ne znam, neko od vas me prati na Twitteru, neko ne, ali pitala sam vas na Twitteru da li želite da kačim snimke svakog četvrtka i svake nedelje čitavog decembra. Svi rade nešto specijalno zato što je to posljednji mjesec i svi praznici su. Četvrtak u 10 sati ujutru, nedelja u 8 sati uveče. Samo to na brzinu da vam kažem zato što sam zaboravila.